Dobar dan i dobrodošli. Ovo su reči i priče. Jezikom se svakodnevno služimo, govorimo ili pišemo, ali o jeziku retko kad i razmišljamo. Upotrebljavamo tako neke reči i izraze i znamo dobro šta oni danas znače, a ne pada nam na pamet da se zapitamo zašto se baš tako kaže ili kako su te reči i izrazi nastali. Kada recimo neko o nečemu pojma nema, mi kažemo da su to za njega španska sela, a pri tome eto ni sami pojma nemamo odakle nam taj izraz. Kao i mnogi drugi slični njemu, sve su to za nas stvarno španska sela. Ima ustaljenih izraza čije se značenje i poreklo samo po sebi kazuje, koji su savršeno jasni, prozirni ili, kako se to u lingvistici mudrije kaže, transparentni. Jasno je, na primjer, zašto se kaže pasti s konja na magarca, odnosno sa sedla na samar. Svako zna da je bolje biti na konju i u sedlu nego na magarcu i u drvenom samaru. Stoga, taj frazem i znači doći, pasti, srozati se s boljeg položaja na gore. Međutim, ima frazema čije se poreklo može objasniti i shvatiti, ali samo ukoliko se znaju okolnosti u kojima su nastali. Jer oni imaju svoje korene u grčkoj i rimskoj mitologiji, u Bibliji, u narodnim predanjima, verovanjima, književnosti, istoriji, medicini, u različitim manje poznatim životnim situacijama. O svemu tome saznaćete ponešto u pričama koje sam pripremila za vas. Ukoliko dobijete odgovor na pitanje koje vas je zanimalo i pri tom budete zadovoljni onim što sam vam ispričala, možete smatrati da vam je pala sekira u med. Sigurno znate šta sam po tim mislila, ali verovatno ne znate zašto se kaže pala sekira u med. Bez brige, saznaćete i to u nekom od narednih videa. Vidimo se!